Ovo tema, patenti. Patenti je jedna grupa koja je jako osjetljiva. Tu malo ne pazite, za tri čase može neko ubaciti i to iskoristiti. Zato kad rade se patenti bilo šta, od početka treba da niko ni ne zna za to ni ništa i tek kad prođe znači, patentni ured, onda se može to pričati i tako dalje, ako ga patentirate još bolje i te stvari. I druga stvar velika, da bi nešto radili u vezi patenata, vi morate imati sve alate, sve sisteme, čak i one najskuplje, da ne kažem, je samo uzmete nekom i pokažete, da ne kažem, evo više ovo, evo, on već zna da je to olovka, e sad što ću on to malo promeni, ovo ono, dobije nešto drugo, znači još ako je brz i može pre vas da bude tamo. Ja znam da sa autom, kad smo radili dizajn nešto auto, došli su samo neki, da ne kažem jedno poznate fabrike automobila, došli da vide, pa kakvi dok se kazali ovako, oni su to već, a da, posebno samima prekopirali i tako dalje. Ajde idemo sada. Sad u pre mislim, dan, dva sam gledao na televiziji, isto je naš poznati doktor, mislim, zna ga svako, ono je dobar i te stvari, dobro, on je tu ubacio ovako. Ima jedna tema, da vi možete sebe skenirati. Sećam se da sam ja, to kad sam ubacio kao film kod mene, ima to već 10 godina, sigurno nešto. A to u stvari rađeno kad sam počeo sa jogom, onda sam s time to i završio, kasnije ću kazati tačno kako. Čemu je stvar? Vi možete sebe skenirati od malog prsta pa do glave, deo po deo, tačno da primetite i dosjetite nešto. Ako dođe do nečega, on će vam ovaj pokazati. Malo, ali mislim, doktor je malo pogrešio, nije preuzeo sve, tako da to kod njega slabo bi funkcionisali. Ima tu malo više nego to što je on kazao. Da bi ošte bi mogli tako nešto radite, morate biti dobro sinhronizovani sa jogom. Jogu još kad sam radio, tu u početku ne možete ni zamisliti tako nešto. Te kasnije, kad ste prešli, znači ono padmasan i razmišljanje, upućivanje i tako nešto, jel da, duboko. Tek onda možete da nešto počnete sa takim, to je ono, upalite sveću, i mislima vi ugase ne mehanički, ne tehnički, nego u mislima. Ona nestane i opet se vrati, isto kao i radio. Pustite muziku i jednostavno iskopčite muziku i tako. Sve to ima svoje neke dobre, da ste nekako ne dosadan, jednostavno iskopčate i dobro jeste, da, svakako, da, da. Posebno kod žena. Da, da, svakako, čujem ja tebe. Dobro, ajde da vidimo sada. Joga, ta joga u stvari, evo ja kad sam radio jogu, evo to sam znači 60, sam počeo 59. Uradio sam sve vežbe, ovo ne od početku, to mi je jedna od zadnjih vežba koju sam uspio dotjeram do kraja, sam mogao sa guzicom da dodinem teme. Sad, to je ova jedna slika, jel da? Onda imam, evo tu se slabije vidi, evo, sve su ove slabije slike, nisam mogao da nađem one druge, dobro, to nije ni važno u ovoj temi. Evo tu pravim, šta radim ovdje, jednom ću to rasvetljiti to malo, uzeo sam ovu nogu, sam digao, tu je znači tu je koleno i tu viri jedna moje deo noge. Evo, to je ovo je isto što i, ne, ovo je baš kontra od ove slike.
Znači ovako stoji. Ovo je padmasan, ta vežba, to znači da noge prebacite s jedno drugo ovde. Mislim, to sam mogao, bez pomoći ruku samo dignem i stavim. Koji ovu nogu da stavite za vrat, uopšte nije bilo problema. Sad normalno da stavim i među noge glavu i to ide i ovo. Evo sveća standardna, to je od početka najlakše. Znači, samim vežbama i to možete sebe naterati da skenete. Šta treba da radite kod skeniranja, evo sad ću da ponovim kako sam ja to radio. Krenete od malog prsta na nozi. Jednostavno, vi možete mislima tako dugo misliti, mislim to ide normalno ako ste već savladali dosta vežbe u joga i tako dalje, tačno osjetite samo njega, ovo drugo kudo ništa ne postoji. Nekad mislim na ovo i tačno osjetim da su moje misli u tom prstu. I onda krenete na drugi prst, treći, ovamo dalje do palca i krenete na stopalo, gornji deo sa strane, idete prema kolenu i idete do kuka, pređete na drugu nogu, isto tako. E sada, i normalno ide dalje, da ne ulazi sada, ovo nije tema toga baš, ali vi možete tačno osjetiti ako nešto u jednom delu vašeg tijela ne valja, počne tamo da vam osjeća toplina, da nešto oko stresa i tako nešto. Znači tamo je nešto što vi ne možete baš direktno da vidite, ali je može da vam napravi neku opasnost. Ajde, to je dosta za ovom, da ja pređem na ove patente. Dobro. Znači, ko sam kazao, neko to iskoristio i ubacio kao njegovo, a to kod mene stoji još odavno, to skeniranje tijela. Znam da moja žena u filmi kaže da su gledali to, taj film što moji, svi se smijali, skenira sebe. Dobro, to je. E to je ono, zato kažem i ove pokažem patente, za mnoge je to gornji sloj, ne mogu ni razumjeti, ne znam ni kako da počnu. Znam i u firmi, kad radim industrijskom dizajnu, gdje su se ljudi, kaže, ja ne znam ni kako ni da počnem. Tako da je to, bilo je svašta tamo. Ajde, idemo sada, patenti. Patenti, uzeo sam tri patenta, da razjasnim, da vidite koliko je to. Za mene je to lako, ja mislim da mogu da pravi patente, kao što neko pije jutru kafu, ja mogu tako da pravi patente, kao mene to tako ide relativno dosta jednostavno. Hajde da vidimo, jedan od patenata bi bio kako da napravite patente. Meni to dolje, tako kažem, sagnete se i već vidim patent dolje, da ne kažem. Ili idete ulicom i gledate i patent, da ne kažem, tako bi trebalo da ide, da? E, tako je i ovo bilo, evo da vidimo, ovo je manometar. Manometar i bio sam čak u Hannoveru sajam industrijskog inovacije, tehnike i tako. Mislim, kad kaže tamo ima 10.000 izlagača, onda možete misliti koliko je to veliko i koliko je to, mislim tamo, evo to sa ovakvim sam nešto došao, jel da? Ajde, ne ulazimo sad u ovu reklamu koju sam tamo delio, ne ja, preko firme sam išao tamo. Ajde, znači, tražite nešto u okolini, okruženju, možete i kod komšije gledati. Nešto što stoji već godinama, a nije ni mrdnulo sa mjesta. Još uvek isto. Šta bi bilo? Manometar. Manometar je stara stvar, već da ne kažem. Čim su krenuli ljudi sa pritiscima, bilo šta u kakvoj vezi, da su nešto kuvali, pa teli da vide, znači morali su nešto da smisle, prosti manometar, a uvek je bilo nešto na ovoj bazi, nešto slično, ne imam ja to, taj stari, imam tu, evo, ovaj jedan stariji, jel da, ovo je nešto novije i tu ima tako dalje. Znači, već su onda morali da nađu nešto, manometar, da to vide, aha, koliko je to unutra za taj, da treba još da kuvam ili ne treba, i tako dalje. Evo, u tome jeste stvar. Evo sad, znači imam tu tri manometra, jedan mali ovamo i ja sam to napravio model na jednom veliki, pokazuju jedan kratak film što kako to ide. Svejedno je, da li je vakumski, da li je ovaj atmosferski pritisak, da li je mali ovo i tako dalje. Šta treba tu raditi? Znači, ovo nije mrdnulo 300 godina.
I onda sam ja to napravio i normalno preuzeli su i prihvatili su, tako da je to prošlo, ali dalje je išla neka druga priča, tako da sad ne diramo to. Znači, evo, sad ću pokažem film, šta sam ja to uradio, da bi to jednostavnije ovo preradili u jedan električni koji može stvarno i jako precizno da namesi neku vrednost, održava tu vrednost, da se šteluje, pomeri i tako dalje, i da vam da signal preko Wi-Fi-a, tu nema kraja šta se ne može dalje. Znači, to je to. E sad, taj sam manometar, još dan dana se koristi masovno. Vama je što, kad napravite patent, da neka stvar se proizvodi masovno. Znači, kad god okrenete, neka šibica, šibicu se še dan danas koristi, mada je teoretski bi trebalo kaže smiješno šta ima upaljača, šta ima raznih električnih upaljača, ono. Ali ne, to se masovno proizvodi i to uvek treba, zato to i ovo isto, evo. Znači, tu sam u kratkom filmu objasnio to, taj manometar kako radi, šta ima od toga, sistem, i to se sviđalo, i znači prošlo je bez problema. Kod mene je štos da nemam problema sa patentnim uredom, oni kad krenu postoje pitanje, pa zašto ovo, pa ima to, pa nema to, i tako dalje, tako da prošlo je kako treba. Znači, evo film kako to izgleda, pa ćemo da vidimo. On se kreće između dvije tačke i pomera se. Znači, on se pomera između te dvije tačke, tu sada u stvarnome intervalu, gdje treba, normalno, to pritisak se diže tako polako da to skoro ne primetite i spušta se kad se troši. Ovo je možda, ne znam, pola sekunde, svaki pola sekunde jedno. Vidjeli ste, sasvim jednostavno. Evo, ovdje čak imam, mislim da pokažem malo lakše, evo, tu ima na ovaj veliki, jednostavno se nabaci na manometar sa strane, recimo što da bude ovaj, da može da se šteluje elektronski, znači ima tu nešto, stavi se, uđe unutra, ode se, poveže, istisne i gotovo. I on radi, on može pomerati taj područje koje hoćete, koju vrednost i sve tako, on znači u to vrijeme, u tu vrednost održavati jedan kompresoru u onoj bosi, jedan pritisak i on će stalno menjati i tako dalje. Posebno u laboratorijima gdje su jako fini pritiski, to tamo je stvarno to nevjerojatno dobro. To je bilo o manometru. Znači, manomet je ko patent, stvarno dobra stvar, da ne kažem. Jedan drugi ima tastatura. To sam mislim već jednom pokazao, ali to šta ja znam, to bi moglo, ja mislim, tu nema kraja. U vezi toga koliko može tu da se raširi i da se pravi. Ne samo u vezi ovoga. Razne, to znači treba samo ideja gurati i praviti. Ima ova jedna, da ne kažem, evo to je. To, mislim, moram da kažem da smo je među prvima, među ja sam i među prvima u Rusi, to su Izraelci napravili i nudili su, gdje su stigli da neko preuzme taj patent, ali su tražili ogromnu količinu novca za to. Tako da to, ne znam kako je to prošlo, nisam dalje ni ulazio. Važno da su nam pozajmili da napravimo jedan radni sto za biro i bilo šta iz budućnosti, da ne kažem, znači nešto fenomenalno, znači to je bilo, da ne kažem, tastatura tu, a u stolu, staklenom stolu se pojavi monitor, tako da to, mislim, stvarno je bilo nešto, ali ajde vidimo sada, znači to su oni napravili, kako su dalje prošli sa patentom, ne znam, nismo pratili, stvarno imali smo original prototip, znači 4-5 prototip je bilo, jedan je došao do nas, ali da ga vratimo, čak ne znam šta je bilo, da su kazali, ako nešto otvorimo ili nešto izgubimo,
ne znam, 200.000 su tražili za to ako nestane taj prototip. Nije važno, ali svejedno, evo ga, to je tu. Znači, to se stavi i upali se. Mislim, možda se vidi. Evo tu. Evo, znači on prvo kad krene, da ne kažem, kodira površinu i ono se pojača. Mislim da se vidi to ovdje, ne, i tako dalje. E sada, kod nas, mi izbacujemo ovaj laser, to je laser, koji laser preko maske, da ne pričam sad tehniku kako to ide, preko te maske napravi ovu tastaturu i ja sad, kad kucam tu, da sad ovo trese, pa zato to, ovaj, kad je stabilna površina, može se kucati, piše kako god hoćete to, jel da? Perfektno. E, sad smo mi uradili, mi izbacujemo laser odavde. Zenzor ostaje normalno, zenzor kad stisnem G, on se pojavi G, kad stisnem Y, stisnem za malo slovo, veliko i tako dalje, ide, radi sve to. E sada, šta smo uradili? Uzeli smo jedno staklo. Evo, to je tu. Možda se vidi, dobro, ja sam to malo izvukao da bi pojačao ovo. To je to debelo staklo, 20 mm staklo smo uzeli. I tu je ta tastatura ova. A to nije ova tastatura, nego je ta tastatura sa laserom, ona poznata sistem što rade, sa tri strane laserski zrak ide i ti se sastanu, eksplodira staklo unutra, mikrotačkice da ne kažem. Mislim, kad ja imam ovako mali, ne znam ja, da je 15 puta 15 u sredini je crkva, to tako je napravljeno unutra da tu stane ti mozak koliko je to, ne možda veći koliko je to kvalitet. Da? Dobro, ali to je sad druga stvar. E sada, to je ono isto što ima veliko staklo, unutra su svi znakovi zodijaka, lav, devica i ovamo tako dalje, ne kažem. E sada, u to staklo, u sredini, ne u sredini, to se mora tražiti kad je najbolji, sa strane dolaze tu led diode koje osjetljava staklo po dužini i onda ta maska ovdje unutra sija, znači ona nema kontakt sa gornjom površinom, ona je neki 3-4 mm ispod, ovdje ispod nalazi se ta tastatura i kad se osvetli, onda ona sija. Zato i sija očita ovdje površina, to je loša slika, jel da? Sija ova, fantastično plava boja i to ona lepa plava boja. E, sada. E, ta struktura, to izgleda ovako, evo ga, to je to. Znači, ona je ufrezovana, znači, sa laserom je ufrezovana, s onim eksplozijama, ugravirano unutra u staklo. Znači, vi možete brisati to, vodu sipati, ništa njoj ne možete šteti. I sve je to tu. Ovo je naš crtež, kako treba da se napravi to. Mislim da je to... Ne sjećam sad kako se zvala firma koja je to ovo. To je onda nešto bilo novo i bilo je dosta skupo, moram da priznam, to je sve inovativno u vezi ovoga, znači ovo je inovativno, ovo je inovativno, sve je drugo kako treba. E sada, zavisi kako, da li hoćete, ma, 0,1 mm linija bude, ali mi smo to pojačali da bi to bilo malo, da bi se vidjelo na sajmu i tako dalje. Evo sada to, evo jedna ruka kako tu piše, znači, sama tastatura i novi tema. I stvarno je dobro. Sad, da su oni patentirali, ja sam samo radio na tome, ne znam da su oni patentirali, nisam, to meni ne interesuje, jer kod nas, ja sam radio u industrijskom dizajnu, postoji neki kodeks, što je tvoje, to je tvoje, to nije moje. Što ja ne volim, ja samo nešto ko što sam kazao za ovo, da skenirate prste, noge, ruke, glavu, sve. Eto, pojavljuju se tu sada ovo ono, a ja sam to odavno već i prikazao. Dobro, sad sve jedno, nema veze time. Znači, kako je prošlo, ne znam, ali ne mora to ovo biti. Ima tu stotine stvari, nešto slično što se može napraviti. Higijenski, zdravo. Znači, staklo, samo našpricate
sa jednim sprejom, bakteriološkim sprejom ili virusnim sprejom i obrišete ga i gotovo. Znači, nema između taste da ulazi prljavština, nema ovo, nema ono, uvek je čisto i kako treba. E, to. To je bilo u vezi ovoga. A u stvari, ovo sam sve napravio zbog ovoga, što je meni fenomenalno. To je još iz davnog doba, kad sam ja napravio CNC mašinu, onda nije ni bilo CNC mašina privatne da mogli se kupiti, bilo samo na ogran, normalno, koja koštala od 1 do 2 miliona maraka, onda to koštala mašina, taj bila stvarno, išli su stepenicama na gore, koliko to bilo veliko, normalno, bile su neke malo manje. Ja sam neku napravio malu, prvo sam napravio za A3 format i kasnije sam prešao na A4, jer stvarno, A3, recimo to bi bilo nešto A3, a kad se pogleda ako je format A3, onda je mašina sigurno još jednom toliko velika. Eto, ako se ja nemam mesta, meni je ovo dosta, tako da vidjet će se kasnije koliko je moja mašina, meni koliko treba, tako da sam ja mogao još od 80. godina, malo tamo, malo dalje, nekde polovina 80. da radim precizne i super precizne stvari. Onda to tek je krenulo, mislim da sam ja jedan od prvih koji je napravio, evo tu je tu. Evo moja, tu je ova glavna kartica, normalno taj elektronika tu nema kraja. Samo dodajete ovako se izlazne stepene, ovo je za 10 ampera, ovo je samo 4 ampera daje na stepena sa step motore. Ovo ide na 10 ampera, znači ako još veće, ide na 100 ampera, mogu i velike motore i šta ja znam i tako dalje. Znači, ogromnu frez mašinu sa ISO-om elektronikom, osnovnom elektronikom, izgleda snaga sad se ne gleda, može se napraviti koje glodalo koje je 3 metara dugačko, znači frez mašina ili glodalo 3 metara dugačko, šta ja znam to. Od 4-5 tona sa istom elektronikom, jedino što tu te dolazi sada interface karta koja će povezati izlaznu snagu sa programom, najvažniji je program, znači zavisi koji program koristite, da li direktno iz nekoga konstrukcijnog sajšnog crteža ili ima posebno koje se programira, i tako da razni sistema, to je to, znači to. Ajde da vidimo sada šta je ovo što ću da pokažem. Došao jedno, on sam radio u industrijskom dizajnu, da ovo pitao je mog šefa, jel može neko jedan od tvojih da mi nešto pomogne, oni su već čuli za mene da ja imam tu CNC, jel da? Ako je moj šef nije imao u toj industrijskom dizajnu još CNC, jer sam ja za njih izu dosta u početku radio, pravio, nakon, jer to kad treba napriti kod, recimo, telefona, unutar saturu, da budu sve jednake te izvezi, ja samo cak, cak, znači, podelim to, on, mašina, vidjet ćete kojom brzinom to radi, za cilja će se to uraditi. Znači, CNC je nezamenjiv danas i ne može se ničim zamijeniti. E sad, i on normalno smo mi došli u kontakt i šta hoće, i on kaže, sljedeće, hajde vidimo sljedeće, to ja, ne znam. Da, i ovo nisam pokazao, evo, to je ono doba, prvi su došli ovo, to su znači ovi sa kuglicama, dobro ovo je za manji, 1500 maraka koštalo jedno, tako da, mislim, svaki početak je su danas za 50 euro dobili, to je sad. E, da vidimo sada. Evo tu stavim za sada početak ovo. DDR, znači Deutsche Demokratische Republik, znači Deutsche, imamo istočna Nemačka, zapadna Nemačka. E, tu su se ponovo spojili, jel da? Ja sam bio u Berlinu, normalno nestao je zid, ovamo onamo, i sada, normalno, zapadnjaci, ko zapadnjaci, oni kažu u DDR-u ništa ne valja, evo, iskopčim sad ovaj, znači ništa ne valja, tamo je sve kontra napravljeno, prema tehnologiji, šta ja znam, a tu moram im dati
mislim, stvarno pravo. Jer recimo, mada su oni imali jako dobre stvari, nema šta, stvarno su imali stvari koje možda neke stvari nisu ni imali na zapadu, neki takav kvalitet. Ali u suštini je većinom bilo nekako, šta ja znam, ne znam kako da kažem, vama treba jedna aluminijska ploča, 30 debelo, u zapadnoj Nemačkoj je to 30,0 debina. U istočnoj Nemačkoj to je 29,5 do 31, zavisi mera, e tako to je isto. Tako i šrafovi i sve živo je nekako bilo, nije nekoj normi napravljeno da to bude stvarno najveća preciznost što postoji. E to je bilo stvarno zapad, nije ni čudo da su imali najveću, najbolje automobile i od nekad BMW-a, Mercedesa i tako dalje, Pauve i ono sve je to bilo. Ali šta se desilo? Sad dolazi, normalno, ništa tu ne valja, sve treba skloniti i Coca-Cola njihova, ona, oni su imali Coca-Cola neku, tamo neka kupila od Coca-Cola i to ne valja, pa ovo ono, i sve se to, mislim, stvarno se moglo kupovati u firmama koje su, nisu zatvarale, oni će dalje da nastave, ali su morali da pobasaju sve ono i svime da dobiju prave mašine, znači, kvalitetne, ne kažem, od Dekela ili šta ja znam, da ne pričam sada to, znači, eto je, e sada, normalno, sad treba i onaj njihov semafor što je tamo, i to treba isto zamenuti, sve to treba, ima tamo jako puno, da ne kažem, kod njih je bio standard u kućama, aluminijski vodovi su bili, zna svako šta je aluminijski vod, za struju, samo ga pipnete malo, on slomi, vi ne možete puno puta to menjati, znači jednom odmrnete, zamrnete, gotovo, ne možete u zidu menjati kabel, tako. E, tako da to je išlo, to ima tako puno stvari, e, došao sad imamo novo najglavnije, došao je semafor. Evo, to se zna, ovaj ovdje, evo pokažem kakav je bio na zapadu, jel da, ovaj, desi su imali ovaj, mislim to, da ne kažem, i onaj ko se stvarno ne razume u neku malo u slike šta ja znam kazao bi, ovo je mnogo bolje. Da ne ulazim tu duboko, glavno da bi jedan dečko, on je bio dizajna, e sad ne znam to da li je bio istočnjak ili bio zapadnjak, to smo još dugo govorili za njih, ovaj istok, zapad, i šta je, on je uspeo nekako. Da je prvo to napravio, pa tek onda je došlo da ovaj, da ovi promjene, da ukapiraju da stvarno ovo je, mislim, nema šta, ovo je stvarno lijepo deluje ovo, jel da? Tako da je glavno on došao do mene i kaže bi ja mogao preko njegovog nekoga tamo, ne znam, skice i šta ja znam da napravim ovo, ovo, znači to je ovo, jel okrem ovako, to je ovo, jel da, i da napravim ovo. Njemu je to ideja bilo prvo da napravi, aha, da ima tako da se prodaje, ne znam ja, na ulici, ovamo, namo i tako dalje, jel da, kao visuljak za ključeve i tako dalje, to me nije interesovalo, ajde, ja vam uzem šta je to na CNC, meni to, ja uskenovo i napravio i kasnije kazao, uf, kaže nešta, ovaj radijus treba malo manji, ovo treba tu, ovo treba ovo, to je normalno, to uvek ima tako, ispravio, da? I glavno smo na kraju doterali i napravili smo jedan isto nešto za kalup, da napravi neki model, da vidi koju ću plastiku metiti, kakav normalan kvalitet je napravio, odmah je uzao kvalitet kakav, onaj zapadni kvalitet materijala, tako da je to napravio ono to, ta dva, i normalno, meni je dao, kao, što, ko treba, ne treba ništa plaćati, ti uživam kad vidim da neko hoće i stvarno, i tera, ma nema, kakvi taj je toliko radio na ta dva dela, pa to ne mogu da verujem, jel da? Ali stvarno, kaže, ništa, samo dobro, ništa. Glavno, kad je napravio serije, krenulo, jel da? Dono mi je to, i kasnije ću pokazati sliku, dono mi je onaj sa lancem, jedan, znači sad lanac nemam, imam ta dva još, što kod mene, e sad, ajde vidimo, znači,
Tu ukratko, sad kako je došlo od toga, gledam da su svi semafori u Njemačkoj sada na zapadnom Berlinu, možda i drugde, ne znam ja, možda je samo zapadnom Berlinu, ovako, ili su čisto Njemačke, to ne mogu da kažem sada. Znači, prešli su na ovo, evo tu je slika već, kako je već, znači, prepravljeni, jel da? Evo, takav mi je dono, dobro nije pisao Berlin, onda kao prvi prototip, jel da? Bilo je samo ovako, sa tom našli su to, normalno našli su firmu koja pravi ovo, on je napravio ovo i okačili su, Ali šta se desilo? Sa ovim, znači, ajde da kažem, promijenili su semafore. To, ja ne znam. To je on ponudio, normalno nije mogao sam, pronude nekoj firmi koja je valjda bila iz Hamburga, koja je imala radnice, suvenire za, da ja znam, ne znam sad zbog Berlina, ovo ono, i glavno da su uvidjeli da su ljudi kupovali ovo, stvarno, kako dođu u Berlin, ako piše Berlin tu, odmah uzme to, stvarno, može neko da pokloni, to nije neki novac bio nešto, mada su dali neku cenu ozbiljnu za to, tako da, ali išlo je. Danas kad odem ja u Berlin, znači, ne znam koliko godina kasnije, to cvetaju radnje, u Berlinu ima, bi kazao 100 radnji, ipak ne uzve. To sve ovako izgleda. Evo, možete se vidjeti. Nema šta nema unutra. Od lopte, od stolice, od zastave, od knjiga. Ma nema šta nisu uzeli već. Evo, od, za kafu tacne one i onda za kafu šolje. I onda malo su išli dalje pa su napravili kao za decu isto, pa su dodali ovde, da, mjesto ovoga kao šešir, dodali su devojke da ima tu one, ne znam kako se zove kod devojka to, kad viri tu sa strane kosa, jel da? Tako da, ma ne znam, pa majice, pa stvarno čudo jedno. Možete čak da kupite, evo i semopor možda kupite kakav je bio, jel da? Eto, zastave. Znači, to nema, evo tu. Evo kao i ovdje. Ima i veliki, razglednice. Nego je. Evo tu. To su, to nije radnica, to nije nešto. To su robne kuće, da ne kažem koliko je to već postalo. Ne samo to, nego sam vidio da se otvorili sa isto to. Amperman se taj zove, dali smo ime Amperman, znači Ampel je semafor na nemačkom i dali su njemu Amperman. Znači, stani, kreni. Mislim, stvarno je toliko je jasno da tu ne treba ni objašnjavati nikome. Evo i ovdje, da mala deca vuku njega, znači ko male igračke, onda ma ne vredni objašnjavati šta ima tu, to mislim, to toliko ima to. Pa za slike, pa salvete, pa koliko je to razvilo. Ko što sam kazao, dao je toj firmi iz Hamburga, zvore s njima za ovo, kao, ali on je kao glavni, normalno, vjerovatno je dobio samo procente, da je dobio i 5% od toga vrednosti. Šta je danas? Evo, ovo što se meni sviđa, zato sam izvadio ovo. Evo na vrata, kad imate hotel i bilo di, to je toliko jasno, da tu ne treba ništa, da je znam, zauzet, nisam zauzet, evo ga, sasvim lijepo piše, stop, idi. Evo ga, tu jedan ovo, evo, kao, dobro, sad suda se slike stavljaju i razglednice šalju, evo ja bio u Berlinu, ali glavna je slika ne Brandenburška kapija, nego taj Ampelman, taj, znači semafor, jel da, čika ispred. I sad na najnovije tehnika, ja to sam isto vidio, to sad kada bio skoro u Berlinu, znači prije ne znam koliko mjeseci, šta je bilo, evo, čika u COVID,
situaciji. Onda ovo, ima tu. I normalno, razglednica, sasvim jasno, dođi u Berlin, prošetaj Berlinom i vidi šta ima u Berlinu. To vam je taj. Znači, od take proste ideje, stvoriti takvu imperiju, imajući u Japanu, u Francuskoj, svuda pojavljaju se te, ali ne, recimo, da neka roba, recimo, iz, nego tačno iz Berlina, kako sam ja vidio, znači sve u vezi tog Ampermana. Znači, sa malo ideje, malo mašte, šta se može napraviti. I sad se, to nema kraja. Evo, COVID, COVID napravi. Ovo, ko to zna šta će biti sutra nešto, pojma nema. To je to. Znači, sad da vidimo šta je frez mašinu, šta sam ja uradio, kako sam napravio i kako sam njemu napravio taj model. Je to da on krenuo. Sva sreća, želim mu puno uspjeha još. Dobro, to je dosta godina već, ali svaka mu čas. Od ništa, perfektan patent. To bi bilo to. Sad vidimo film i to je da završi s ovim.